A u Kosovskoj Mitrovici je održan okrugli sto o pravima žena koje su u našem društvu i pored rodne ravnopravnosti još uvek u podređenom položaju. Iako stručnjaci kažu da su žene ambicioznije, savesnije i odgovornije od muškog pola, broj žena u organima upravljanja još uvek nije dovoljan. Koliko su žene zastupljene u organima upravljanja, da li su ravnopravne i društveno jake kao muškarci, kako ih osnažiti i povećati njihovo učešće u svim sferama društva, diskutovalo se na ovom panelu. Položaj žena je uopšte izvečan kao i svuda u svetu, prosto negde na marginama. Iako uopšte izvečan postoji 30% zastupljenih u odborničkim klupama, međutim naš glas se jako malo čuje. Jeste tu u pitanju i politička situacija u kojoj se mi nalazimo, ali i nedovoljni kapaciteti žena i zainteresovan da se bave politikom. Ne možemo da kažemo samo politikom. Politika je svuda. Politika je i u kući. Znači, žene moraju da se nauče veštinama kako da se zalažu za svoja prava, prvenstveno za svoje pravo, a onda da se zalažu za prava ostalih žena u zajednici. I moja misija je negde da uvek prkosim tim zakonskim, da kažem, postavljenim postulatima, nego da to bude opšta tema i da bude uključena i da žena kao žena bude uključena u svim sferama društva, ali ne samo kroz zakonodavni okvir, nego uopšteno. E, to je neka naša borba i neka naša misija i zaista gde god budem imala priliku da ovakvim temama i o pravima žena, danas je bilo o svojini, negde govorim i pričam i negde na svom ličnom primeru se borim da što više žena bude uključena u sferu javnog i društvenog života. Nevladina organizacija Centar za zastupanje demokratske kulture organizovao je ovu panel diskusiju sa ciljem podizanja društvene svesti o pravima žena. Da bi se jedna žena ekonomski razbila i postala ekonomski nezavisna, što je u stvari glavni i cilj nekog ženskog pokreta, je upravo učešće u organima upravljena kako bi žena sama mogla da upravlja svojim postupcima i sama donosila svoje odluke. U toj svojoj nekoj ekonomskoj zavisnosti koja je trenutno vlada, žena nije ili postoje neke manje mogućnosti da sama stvara i da stiče tu pokretnu i nepokretnu imovinu i ta imovinska prava. Ovaj projekat trajeće 12 meseci.